Ovako izgleda novi ležeći policajac u ulici Đure Đakovića. Iako se po izgledu ne razlikuje mnogo od prethodnog, mnogo je izdržljiviji, što potvrđuju i vozači. Izgleda mnogo lepše od onog prethodnog, nadam se da će biti dugotrajniji naspram onoga i sigurno i pošto ona plastika kada je kiša padala i to mnogo je bilo klizavo. A on sam je tu potreban, jer pogotovo noću kad se veći je saobraća i malo se ljudi, tako da se mora se usporiti saobraća na ovom delu puta i nadam se čisto da će biti bolji, kvalitetni i dugotrajni od onog prošloga. Radovi su otpočeli rano jutros, pa iz tog razloga da je ulica Đure Đaković zatvoren za saobraćaj. Pa bit će od asfalta kompletno urađena, znači očekujemo da će biti malo trajnije, pošto je asfalt malo tvrđeg materijala i habajući sloj malo jači, tako da nadamo se da će potrajati, mislimo da će biti dužeg veka. Godinama je na ovom mestu stajao plastični ležeći policajac koji jeste bio koristen, ali se pokazao kao lako uništiv, pogotovo što je ova saobraćajna deonica jedna od najfrekventnijih. Asfaltna prepreka za usporavanje saobraćaja trebalo bi da se pokaže kao mnogo izdržljivija. Ono što je ovde bitno jeste da je dosta dugo vremena u gradu su bili rađeni ležeći policajci od plastike, međutim sad je ovo jedna vrsta promene uz vibrotrake koje postavljamo kao novo rešenje na saobraćajnicama. Ovo je prvi put da ćemo imati ležeći policajac izrađen od asfalta i pogotovo ove veličine, i ukoliko se ovo pokaže kao dobro rešenje i trajne rešenje, onda ćemo sa vremenom i dotrajale ležeće policajce od plastike da menjamo na asfaltu. Na nekoliko lokacija u gradu umjesto ležećih policajaca postavljaju se vibrotrake koje imaju istu funkciju, a to je da upozore vozače da smanje brzinu. Novi zakon o bezbednosti saobraćaja nalaže da se više ne postavljaju klasični ležeći policajci, osim ukoliko se ne radi o zoni kod škola. Vremenom će tako biti i u gradu. Kako ležeći policajci budu dotrajavali, bit će zamenjeni za vibrotrake.